Kreći se oko njega, aj stisni sad, jel si umoran, jel? Evo ga, to je taj momak. Vjerovali ili ne, ima 14 godina. Na smise. Napravi se facu, ono, ozbiljno. Ne, ozbiljno, ozbiljno. Digni se. A šta ti ono mu vidjela za vesu? Napravi malo, šeda malo, da vidim. Ali je rinco. Brate, ovo ti ko neče da radiš. Ja ti, brate, je... Ti dođe ja ti bokeš, ja ušiš kura što kažeš. Thank you.